I pa bi se mi ljudi danas, kao što vidite, danas ćemo biti na moru. Znači, tu sam na moru, rekao sam da neću snimati video, ali snimat ću. Ja sam u splashu, Grčko, ja sam provalta, koji je išao u provaltu. A to... Nek napiše komentar. Ja sam provalta. Ne, hashtag ja sam provalta. Može. Nego, ja sam malo igrao majica, malo sam bilo dajsi. Ja došao u Grčku i okej, sve u redu. I ja vidim, dobio sam cijel sample guys, novi pes. Ne onaj gornji, nego donji, ali ja sam onaj donji iskoristio cijel. I ono vidim, cijel mi prazno. Mislim, ja cijel prazno mogu ponovo da kupim. I sad imam 240 gemova i 39 skine. Ja sam veli da vrtim epic, onaj epic skin. Šta li mi se dopišite dole u komentarima? Ja ne bih da vrtim. Ja ne bih da vrtim. Mnogo je lijepo i stvarno. Pesma je prelepa. Mnogo mi se sviđa ovdje i oduševljen sam. Stvarno. Ne znam da bih mogao da uđem u vodu sad. Ne voda. Ako vidite, ali... Imam 8 dijamanta u Minecraftu, skupio sam 8 dijamanta, ne laže, nisam ušao kreativ, ja nikad u životu kreativ, ušao nisam, da se zna. Mislim, jesam jednom kada sam pravio nešto, ali ne u Skype-u. Ne, nikad u životu. Igrao sam samo Minecraft i samo guys, ništa više. Ovo mi je drugi dan ili prvi? Ne ovo dan. Drugi. Da, drugi. Mislim da je to što se tiče ovog kriza. I da. Samo hoću nešto da kažem. Kada budem... Pošto ću biti sa mojim starićevima, ići ćemo u drugi grad, snimat ćemo, ja mislim, zanimljiv video. Možda neću da snimam, ali možda da ću. Ne znam, vidjet ću. A vi samo bacite like, subscribe i dođe. Sad vam kažem, čao.